Paziš neke stvari, jebote. Ja ti govorim kao prijatelj, jebote. Tamo dođete do stanja da bude to okej, i onda ustaješ. Ja hoću da budem okej. A nije, nemaš tako da je kažeš. Prečuti sunce mu jebe. Je moraš da kažeš odmah neke. Je moraš to da ga ne moraš. Jebe mu sunce da mu jebe. Je učinio, kaži sada, učinio je srećom jedan moment, jebote. Dernija mi se ovde. Ne može, ne može. Ne može, ne može, ne može. Alo, Mateja, ne bi... Ja došao ovdje da pričam realno. Jer nije mu bitno da ja budem srećna, ja ti pokušam... Bitno je da je on u pravu. Ako je možda čim... Evo, bit ćemo u vezi da ona bude srećna. Evo da se smuvamo sad odmah da ona bude srećna. Evo, princezica da bude srećna. Ne to. Pričamo realno, kako stvari stoje. Nisam rekao to, rekao sam stvari. Ako ti ona kaže da ona pokušava se popravi, da bude bolje, ne treba da kažeš, nije dovoljno. Pa ne, prečutiš pa nije to, o tome ti pričam. To je najbitnije reći. To ti kažem. Znači, to je stvar koju je nju... Ume da kažeš, okej, okay, vidi se popravak, treba će vremena i to, nju to čini sreće. Ne, nije dovoljno, to je najbitnije. Kako da je kažem, treba će vremena? Čomi, kako da je kažem, treba će vremena? Pa ne kažem ja za već za vaše druže, za vas, dvoje druže. Ali ti kad kažeš treba će vremena, ona pomisli odmah bit ćemo sutra ne, zajedno. Ne, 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 nego ti čini. Vidiš, ti vidiš šta ja radim, ja sam prvo. Te rećem da ću dati lažnu nadu. Jer ma ti ne, mene kapiraš. To je matematika, to što ti ja brežim. Ali to sam ja, šta da radim, Čomi, ja ne mogu to da promenim. Znam, znači, ja pokušavam. Ja to ne mogu da promenim. Ja pokušavam da pomogne tebi njoj, znači, gledanje. Ali ti kapiraš ko je srž toga? Da ja budem čist. Ti kapiraš, ja ispadam loš iz namere da budem čist prema nekom. Slušaj, njoj treba samo malo. Malo samo da daš da ona bude srećna. Ne da bude to u vene, bude srećna. Znači da bude ono što se trude... Ne treba on meni ništa da je to... On ne želi da ja budem... To je cijela, znači... Ti da želiš, ti bi meni... Evo, ja ću da budem nesrećan. A nemoj kontra, cijela. Mi da budemo zajedno, može tako? Evo, vidiš ti što... Ma ne da budete zajedno ti drugo. Ne da budete zajedno... Evo, ja hoću budem i dobar s njom. U korektnim odnosima. Ne možeš tako, Matija, službim. Ti priznaš to. Prvo kažeš, ja cijenim kod tebe, to je to. Stavim do tebe. Požnijem ovo, požnijem ono. I onda kažeš, nije to jedno. Ja ti govorim 100 puta, praviš ne... Kao da želiš da... Zato što mi liči da sve vreme ti pričaš o vezi. Ne, ja pričam o vama dvoma. Evo, pogrešio sam. Ja pričam o vama dvoma da ne budete stranci. Da ne budete neko ko se ovdje mrzi. Da ne kaže da se gadi, nego da... Kad se vidite, popijete, kad popijete i pričom. Pa ne mogu. Ćete sve... Jel ti kapiraš da ja ne pričom, mogu sa njim? Jel ti možeš da boš u korektnom odnosu? Ne, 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 ne mogu da te podnesem. Došla sam u stadijum da ne mogu da te podnesem. Šta, o čemu pričamo onda? Ignorišemo se lepo i čak. Jer si me toliko povrijedio da ja tebi... Ničime te nisam povrijedio. Ničim, u pravu si. Ali ja ovu devojku ničime nisam povrijedio. Ničim. Ničime. Mi sve vreme govorili. Ja nju pitan, ti dajem lažnu nadu. Bilo čime? Ma, Mata, nije, čime. Ne zumeš opet neko znači. A ja mi ga, vrate. Znači, ja sam mu dala službu, znači, krucijalna je stvar. Što ti ne trebaš nju da vrijeđaš, ne, znači, male, no, sitne stvari. Čine, a kako da nekad kažeš, ništa nije... Ti ne zumeš neko stvar. Iz ugla njeno. Znači, ja sam glup. A stan ti sve pričaš isto ko mašina. Znači, ja ti kažem, iz njenog ugla, ona trudi se svim silama. Da se tebi dopadne, da se tebi sviđa. E, poštuj to. Ne moraš biti sada. Ne mogu više. A ne da budeš tako drzak kad ti onda priča. E, to je suština. Zato što te boli kurac. Nek te boli kurac, ali budi banar. Zisto sad, na primjer, kao tebi ja snim. Sad, evo primjer. Ti si dečko koji voliš fudbal. I dolaziš na trening. Probim da te ja primim u tim. Ja i ako vidim da neću reći, nisi talentovan. Neću reći, dođi za pola godine. Evo, tome ti ja pričam. Ti to nemaš. Ja bih više cenio da mi kažeš. Evo, ja bih više cenio da mi kažeš. To možda kažeš nekome ko nije zaljubljen.
To je suština problema vaš. Znači, neko ko, a ona se sada fata to spravo, da. Da li smo nadu za ljubim? E, to je suština problema koju ti ne kapiraš. E, to ti ja govorim. Ja, da e, ja ti govorim kod drugog. Znači, sad normalno da će ona kaže, da, 7 mjeseci si me mazio tamo vamo, bili smo zajedno, da li smo nadu za to. Toga se ona drži, kapiraš. Izjašnjavali se kao prijatelji, svaki put ostali govorili da smo prijatelji. A mi smo jedno pričali, drugo znači, radili, ja nemoj sada, da mi ja osporavaš stvari koje su se dešavale mjesecima. A sad ona priča priču? Ma ne bi to pranje košta, kako ja samo govorim šta je. Znači, ne, nisam to teo da kažem. Evo, Matija, kao običan čovjek koji gleda sve strane, ovako tumači. Djevojka koja je imala druženje, znači, naglašavam, druženje sa dečkom koju se sviđa. S kim je bila u vezi dva puta prije toga, je imala neku nadu da će u sredni vezi, ona će njega zavljati. Izvini, pa molim te, sere mi se od ovog dramljenja sad. Pusti nju. Prate, ako smo došli, pričamo lepo. Sere ti se zato što ne... Ona je žensko čovječe. Ti nemaš osjećaj, Mate, ona je žensko, to je meni... Objašnjava. Ti što se radi, čovječe? Tebe će suti, cijeli sve čovječe. Ti nemaš osjećaj, ne vidite se mi je povrijeđena. Ne pravi se tako... Ovo nije normalan. Njemu se sere što sam ja povrijeđena. Ti nisi normalan. Ne, ne. Zato što ni Miše ga pravi dramu. Ništa nisam loše rekao. Ništa loše nisam rekao. Kako da se smirimo? Kaže, ne slušaj, ne pravim dramu. Smi se polako. Ništa loše nisam rekao. Znači, ja ti kažem, znači, objašnjam ti. Ti ne voliš nju ko na tebe, zato imaš osjećaj. Nju svaka tvoja riječ boli zato što je zaljubljena. Pa ti to. I moraš biti prema njoj drugačiji. Zato ti govori to 7 dana. Ja si... Nisi, Matija, nisi. Nisi. Evo, nisi. Ja sam ovdje nisi. Došao s namjerom da budem ne... Pa pusti ovdje, ja ti govorim sada. Znači... Sad. Šta? Sam došao da budem s namjerom dobar. Da. E, urla mi nad glavom 2 sata. Urlanje jedno kraj. Ovo je što drugo sad. Znači, ako ti je djevojka rekla da je pokušala i pokušava da se izmjeni zato što si ti rekao šta kod nema da, ti umjesto da kažeš okej, okay, bravo ti kažeš, nije to dobro. Okej, okay, bravo. E, evo, okay. O tome ti ja... Evo. A ne priča službeno, Mate priča službeno. Verujem ti, čome. Evo, kaži mi šta da kažem. Evo, okej, okay, dobro. Budi pre njoj, kaži mi šta da kažem. Budi pre njoj, pa ti nemaš osjećaj osnovni, nije znači, problem pre njoj, više. Pa živi, cijeni to što ona radi. Ne treba ti ne može onda cijeni, nema on osjećaj. Ne treba te nikad nikad. Sve što kaže mi se osporava, nije u šta mi se ne veruje. Došao sam ovdje 2 sata da mi neko urla nad glavom i da mi ne veruje, nije u šta. Okej. Okej, okay. Neka danas ni u šta, sutra u 5%, prestao u 15%, ja vam pričam. Ne može sve se riješiti za 2 sata. Povrijeđena je, ponižena je, shvati neku stvar. Ne, ali onda mi ne treba da rešavamo ništa. Pusti neko vrijeme. Ne, pa poslije za 10 dana da pričam. Nek se, ne, to je rečeno prije 15 dana kraj. Ko je? To kao što ti ne rekao. Koliko ima? 7 dana, ali pukla stvar, pukla ti imam rečeć. Nema to rečeno. Ona osjeća bolu tada kad je rečeno. Ne, stani! Znači, kad ti je rečeno? Stani! Ja dramim slučaj, ja nemam razlog za ovo. Ja se foliram. Niko nije rekao da se foliram. Ja nisam povrijeđena. Niko nije rekao da se foliraš. Ja nemam razlog za sve ovo. Ne treba si ni tajima. Ali niko nije rekao da se foliraš, nego da ja ništa strašno tebe nisam sad rekao. Da, ja se foliram. Ti si rekao da sam ja foliran. Ne, ja ništa strašno nisam sada rekao. A on ne, on i dalje nema osjećaj. Evo ti kapiraš dobro? Džabe ne si pričao. Da sam nekako on nema osjećaj. Ajde, nađite neko što znači. Tebe svaka riječ boli i ti nemaš osjećaj za nju. Znači, znači neko... Evo, samo ti kajem ovako nešto prijatelj. Kada razgovara s Anđelom, shvati da ona u tebe zaljubljena. Da je ne, kod nje samo... Ja da je kod nje sve puta 10. Neke stvari kapiraš. Ti ništa je boli kura. Ja tebe kapiram, a te ne razumijem. Smiri, jer jedine, znači, osoba koja se tebe zaljubila, nisam je nagovarao ja, ni bilo ko, nego ti si joj dao nadu da... On kaže da nije. Kapiraš neku stvar, sam ljudi sa sobom, znači kapiraš neke stvari. I sada umjesto da rješavate taj problem na način civilizovani, kao neko ko ste bili prijatelji i neki partneri, vi ovdje se svađate i dokazujete koje krive, znači ničem to ne vidi. Gledajte da smirite strast. A saslušaj me sad. Znaš šta, mene samo, šta je meni teško? Što ona meni sad stavlja na teret sve u čemu je zajedno sa mnom bila do sada. U smislu da 7 mjeseci
Ona mene ispod pokrivača, ispod ovde. Ja je pitam, jel ti ja dajem bilo čime lažu nadu? Ne. Evo on opet. Znači, ona mene sve vreme ubeđuje. Mi smo sve vreme zajedno u jednom odnosu da se na isti način izjašnjavamo. Da smo prijatelji. Da niko nikome tu ne daje lažu nadu. Ja da ne bi još šta da kažem. A sad ti rekao da si... I sada kada pukne tikva, sad se meni stavlja na teret sve ono u čemu smo zajedno bili. Okej, ona priznaje da je bila, da. Ona kaže da je zemljena, da. Sada, sada tek. Pa, znaš, a ne možda mi stavljaš na teret nešto što do sada si govorio totalno drugačije. Ti si teško palo kad je ona brala mesura i isto ti... Isti, znači, ti ali ti sad tek pričaš neke stvari, ali ti kapiraš. Matija, ti si pokazivao na par puta da si ljubomor zato što nju neki muškarci ide tako. A nikad nije rekao. Kad sam ostavio prostora da ću opet biti sve. E, pa to je ta priča. A kada sam razmišljao... Ti si sam u svojoj glavi ostavio prostor, ti to nikada se nisi izjavio nego na radio prije 15 sata. Ti si u svojoj glavi bila zaljubljena u mene. Jo. Ali pa nikad nisi da nisi rekla. Vidno. I ja tebi. Nikad! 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 Laž! Halo, tad kad sam napravio barijeru u našem odnosu, što sam napravio? Ja ne znam to! Ja to ne znam! Ja ne znam ti ovo. Ti si rekao da generalno ne osjećaš ništa prema meni! Nisla, i ti ja isto, nikada! I ti isto to pričala! Ali ja sve što ona kaže mogu da kažem isto. Isto. Ne vrijedi. Isto. Sve što sam ja pričala i ona. Sve. A sad kada pukne, sad se meni stavlja na teret sve ono što smo zajedno pričali isto. Puklo je zato što ti nećeš da budeš u vezi, ona je zaljubljena. Da. E sad između tog jaza... A kako smo se do sada izjašnjavali? To je... Više to nema veze s mojom... Stanje ovako sledi. Da tebe boli kura da ona zaljubljena. Ali ja pričam i dalje isto. Ne razumiješ neku stvar. Znači, ja ništa nisam promenio. Ona su tebe zaljubljena ne zbog ove fote, nego zbog tebe. Zbog tvoje pažnje prema njoj. Ona pa nije što najgore, ja nisam ni dobijala. Dobijala sam 30% pažnje u zadnjem periodu. Ništa nisam dobijala. U to se zaljubila. Sem 30% u zadnjem periodu. I onda kada se osjećao krivi zbog onih izjava, u međuvremenu sam sve ja davala. Znači, ja ti pokušam objasniti jednu stvar. Da stvari koje ste doveli vas dvoje, ili ti po njenom ili ona po tvom u ovo stanje, trebate popraviti. Prvo zbog nje da više da ne provodi noći nespavajući, da se ne da zbog neke stvari i da je pomogneš. A ne da kaže da te boli kura. O tome ti ja pričam, čoveče. Ja ti pričam o tome. Ja nju ne govorim za to, boli me kurac. Ona mene kad izrevoltira, ja tako reagujem. Ne može da mi urla nad glavom, čome ja to neću znači, ali ja ti kažem, praviš greške, ja ti govorim kao neko praviš greške, čoveče. Znači, ja ti govorim, ona je sada ranjena, treba se to do djeci pomogne. Znači, ti si neko kome ona vjeri, koga ona voli. Ja želim da je pomognem. Nek ona meni pomogne da ja pomognem. Nek bude dobra ona prema meni, ona nek mi ne urla. Ne mora da mi dokazuje ništa. Ona evo, ona sa mnom može da priča 15 dana. Više ona cijeni sad sa tobom priči iskreno nego samo 15 godina. Kad zato što te voli, kad praš neke stvari. Učinio je to uslugu, učinio je to, pomozio je tu stvar. Ma neće da mi radi uslugu zato što osjeća potrebu. Samo ne da meni potreba, on učini uslugu, ne potreba, neću sažaljenje. Neće se on sažaljevati nadavno. Neće. Ja nisam za sažaljenje. Ne znam, nego poštovanje. Ja pričam o poštovanje. Nema poštovanja, nikad ga... Dobro, kod tebe nema ništa. A pusti ga da ima! Da mu šansu da ima poštovanje! Ali on to ne želi! A daj mu šansu! Ali neće, rekao je! A daj mu šansu! Rekao je da neće. Ja budalim, jel si rekao da neće? E, Čomi, ne možeš da mi govoriš nešto kad razumeš? Evako. Jel je rekao da neće? Evako. Ja se predajem. Ja se predajem. Vas dvoje niste normalni. Tačka i kraj. On je rekao da neće. Ne možeš meni to kaži, Čomi, jer te ja slušam svoje. Ja ne znam jel vi slušate što je dečko? Evo sada hoće! Ošto sada šta ću? Da, zašto? Jer ga ti ubjeđaš, pa on boli, to ne osjeća! Pa šta te boli kurac, pusti ga! Ali ja neću laž, opet! Neš on bruka, pusti ga! Ali neću laž, ali nije meni se o glavi radi! On je rekao tebi, fino, kakva laž? Pusti ga da se o čemu pričaš ti? Čovjek je sad bilo rečenicu. Ja sam rekao da... Šta se ko? Ja sam... Koja je bila sva rečenica? Nek ona mene... Kako bila sva rečenica? Nek me pusti da je to pružim. Pusti ga da pruži. Ti to ne da! Ali on to ne želi. Ne, ona ne da. Ali tako mi je pružao sve u mjesecima, ali bilo lažno. Onda ga pusti na miru, da će ga od tebe. Pusti na miru. Tačka ga. Ja ne znam, ja vi ne razumijete me. Ja te razumijem. Čovjek crno kaže, daj mu šansu. Ali on... Ona kad krene da mi urla nad glavom... Ne daš ništa. Ti sudiš i tužiš. A zato što mi je rekao, ja ne znam... A rekao ti, pusti ga sada. Viš da je oče, čovjek... Čovjek hoće da ti da puci, da daš šans, daj mu šansu. A za šta da mu dam šansu? Da budemo okej okay prema tebi. Šta znači okej? Okay? Da budemo okej. Okay. A šta hoćeš ti? Šta hoćeš? Šta znači okej? Evo, recite mi šta znači. Tebi je jedini iskod se mi smuvamo, šta?
E, viš ti šta on priča? Pa šta pričam, da budemo okej, okay, to sam rekao. A šta znači okej? Okay? U korektnim odnosima. Da se ne vređate, da ne vrištite, da budete dobri prijatelji. Ja njega nikad nisam vrijeđala, prvenstveno. Da ne vrištite. Evo, pusti meni šansu da ne vrištimo. Ti da ne vrištiš, a ja da ne dolazim u stanje ludila, da se vređamo i tako dalje. Da normalno pričamo o svemu što je bilo i da normalan odnos imamo kroz kući. To je to. Dobro, ti možda znaš jednu stvar sad, koju ja tebi moram da kažem. Ja sa tobom ne mogu da imam više normalan odnos. E pa šta? O čemu mi pričamo? Ja ne znam zašto vi meni dozvoljavate da ja završim ovo što sam krenula da pričam. Evo, vi ste pričali razgovor, do sad ja pričam. Ja sam zaljubljena. Ja pogled od tebe doživljavam kao da ti želiš nešto sa mnom. Jasno. A kamo li riječ? Jasno. A kamo li, ne daj Bože da me zagrliš? Da li ti možeš da shvatiš da mene boli što s jedne strane si me ponizio, što sam ja pristala na to. S druge strane što sam svjesna da prosto... Ti nisi neko ko me stalo na isti način na koji je meni stalo do tebe. I boli me to što znam da nikada, da sam zaljubljena, da nikada s tobom neće moći biti u vezi. Nije ni to problem. Problem je samo što živimo zajedno i što ne mogu više da te gledam. Zdraži. Jer si me povrijedio. Jer mi se s druge strane gadiš, a s treće strane mi nedostaješ. I sve to kad se pomiješa, meni nije dobro. Ja zato ne spavam. Ja zato pijem... I guarani i kafe ne mogu više da istržim. Jel možda shvatiš da ne šta da radi ovdje? U glavi mi je kao. Kapiraš? Niti znam da li ništa. Ja više ništa. Ajde, polako, meni se sve pobješalo. Ja ljudi ne znam više ništa. Okay. Dobro, ajde ti biraj. Ti biraj odnos kakav ćemo da imamo. Tebi pobješalo. Evo, ja sam ti ovo rekla jutros, ne znam. Ja kao tvoj otac pokušam da ti pomoći, znači da se ne vređate, da ti bude... Ma nemoj mi govoriti o množini, nikad ga nisam uvrijedila. Okej, ne odgovaraj na sve! Jer možeš na jednu riječ da ne odgovorit ko te stvori takvu? Jedno da kažeš, jedno posle, da ja kad izludim, sam ja lud. On je lud pa lud. Pazim sebe, da li možete? Da kao ljudi ne. Pričate normalno. Evo znači, pričam. Njega sam napao, rekao sam Pino, djevojka od tebe zaljubljena, pazi šta je govoriš. Pazi svaku riječ, to nije sa žene, to je poštovanje. Želi da te poštuje. Da bude prema tebi neko ko treba te poštuje. Ti si djevojka za poštovanje, to je neko. I ne možemo tebe da kaže ovdje neke stvari, zato što ti sve gledaš puta 10. Ona gleda kad joj kaže bilo šta, ja nju svačam, ona je zaljubljena. Kapiram i ja nisam nekada nešto. Pa šta ti kapiraš? Jesam, ko ću mi kapiram. Ti da si kapirao, ne bih pričao do prije 10 minuta sve to. Ovo je pravo, on će sve što kaže. Ovo je sve pravo što kaže. Ajde, a nemojte se vraćati šta je bilo. Ne, ja sam ovo rekao malo pre. Gleda, znači... Ja sam malo pre rekao jer je meni ličilo da ti pričaš o vezi. Ja sam samo to teo da razgraničim. Ma ne, ja pričam da ne bude nešto šta djevojka pričam. Ne mogu više da gledam, dođe tu sjedne kod mene. Ja sam to teo da razgraničim. Nisam ja hteo, ja nju razumem, čomi. Sve se skupilo u glavi. Nije joj dobro, gledam da se iz ovog izvuče. Na način da ne pati, da pobjedi ovo. Jedini ko može pomoći noći ti, ne ja, nego ti. Evo, ja ću da budem najbolji na svetu u tom smislu. Ali za mene je to... Budi sa njom, ali iskreno. Nemoj da te ja, znači, da ona primijeti da je to iskreno tebe, znači, iskreno. Ona ima sumnju s razlogom. Ali evo, ona hoće da izgovori, ona hoće da izgovori, za mene je to lažna nada. Da! Da, ja neću biti s njom prisan zbog tih tvari. Nažalost, jeste, kako da ne bude? Evo, kako da ne bude? Ali, Anđela, u ovom smo stadijumu, jer ti te stvari nisi govorila na vrijeme. Mi smo do ovoga došli. A šta bi promijenilo to? Promijenilo bi. Ja bi se odmah... A što ti na vrijeme nisi rekao ti smetala ta nominacija za Mensura? Što nisi tada? To je pravo. A što nisi rekao? Ali ja sam pokazao to. Ama nisi! Pa dobro, evo oboje smo krivi. Ali evo oboje smo krivi što smo ovdje. Ja sam rekao tada da si ti ljubomor, ti rekao nisam. Milan kaže, jesi, vidi sa tebi. Ti nisi ovo priznati, ona je u dobro. Ja bi priznao. Ali čekaj, ja da prvi, ja prvi da priznam, a ona sve vreme neće. Meni kad su rekli Zanu, jo, stanite ljudi! To je vaš problem, zato što ti sada gledaš na ti si za te stvari kriv, to je lažna nada. Stanite! Meni kad su rekli Zanu na pitanjima gledalica, još se nije vidio klip! Pitali su me da li si bila ljubomorna. Oba sam rekla, jesam! Jesam! Što da kažem da nisam? Jesam, ljudi, ljubomorna sam. Zato sam se udinila na žurci kopu da leti i gledala što mi se dešava. To je sve zadnjih 10 dana. Oboje smo krivi što se sad ovdje nalazimo jer nismo ovakve stvari pričali na vreme. Prije toga milion puta ljubomorisala. Pogledom, ja kad te pitan što vam ništa. Da, da. Evo ti situacija koju može da potvrdi jedna osoba u kući, to je Mima. Idemo iz paba nas troje, ti dođeš njoj iz sprdnje i ona zna da je sprdnja jer je svi sprdaju u kući, nije bitno. I zakneš i ja se okrenem ka vama tvoj i ona mi kaže, u Anđela, ali si ljubomorna, ti me pogledaš, eto si to, ima 2 mjeseca od tada. Svi su znali da sam ljubomorna i da mu sve smeta. Od tada ima 2 nedelje, šta pričaš? Ne.
Dva meseca od onog sam imam ispred kuće. Brat, bratu, najmanje mjesec dana. Ja to, evo da je pitamo, idi pitamo. Ne, bitamo, ima bukvalno, mjesec dana ali bukvalno je nedelja. Ima najmanje, pa zato što ja znam kad je to. Ne, znam ja kad je bilo. Anđela, hoće da kaže da si ti svjesno znao da ona tebe zaljubio. Pa naravno. I da ona pokaže ljubav koju si ti znao, ti kažeš. Dobro, znači ja sam onda ljubomorisu fake, šta? Pa ja bi meni ona da. Onda ali na neki način. E sad ona se pita, kad je sve tako, zašto nisi ušao u vezu? Da, da! Zato što povrh svega toga imam stvari koje mi ne dozvoljavaju. Ali dozvoliš sebi da uđeš u vezu sa nekim, da vidiš da li će neke stvari vremenom da se umanje, da se ja to je hteo. Ama kako ali sam pogrešio što sam... Pogrešio sam. Ja čekam! A pogrešio sam... Ne, ali ja više gle, ne mogu ovo da služi. Ja to i hteo, a pogrešio sam što sam dao rok tome zbog svih tih stvari koje mi ne odgovaraju jer sam mislio da će se to završiti. Eto. Šta će se završiti? Pa taj odnos. Ne razumijem. Ja sam imao u glavi da će možda da se rodi nešto, ali sam... Ali je imao u glavi da će se... Mate, šta ti direktno sme tako je? Dosta stvari. Znamo sve što je tu dobro. Dosta stvari. Znači što galami. Ali to je sad, ja sam to bila smaja. Meni se sve osporava. Ja ne znam što sam se ja trudila uopšte. Gledaj ovo, pa gledaj ovo sad na pominjenje njoj se sve osporava. Čekaj da pričamo. A zašto vas oboje svaćate sve što neko od vas kaže da je to tako? To je njeno mišljenje kraj. Ti to prihvati kako što ti ili obratno. Zato što, na što je problem? Što ja sam, znam da sam sve te stvari promijenila i nikad nisam dobila u vazonu, da stvarno si to promijenila, poštuješ što jesi. Eto, poštuješ bar, nije kao da bi nešto promijenila. Pa zar nisam to pokazivao? Ma kako si, aj kako? Ali zar nisam pokazivao? A on ne zna to da... Ja ne znam. A evo sad laže, zašto smo u našem odnosu ugomili situacija, ja njoj kažem, kao, e, svaki čas sad kako si reagovala, baš mi se sviđa kako si neke stvari uvažila koje sam ti ja govorio i tako dalje. Kad je to bilo? Pa kroz naš odnos ti se ne sjećaš ničeg. Možda se desilo jedno. Pa daj, aj sad realno da se ne lažemo. Dostavala se svaki put kad mi se svidi neki tvoj postupak. Gde, evo, na primjer, tačno se sećam, ne znam sa kim u raspravi si sela, rekao sam ti, e, bravo, vidiš kako možeš lepo da sa nekim razgovaraš. Dobro, bilo jednom, ali jednom. Bilo je, evo, jednom sam ti dao. I to je bilo skoro. A za sve stvari koje sam se trudila promijeniti samo jednom za jednu raspravu. Što si mi doručak donosila svaki put, te zagrlim i poljubim, kažem ti hvala, svaka čast, sviđa mi se kako si počela da uviđaš neke stvari, da se trudiš. Ja, šta si ja sam ti radio za svoj tur? Ali vidiš, ona sad prebacuje što sam radio. Sad ne govori da nisam priznao i prihvatio. Hvalio si me, a ja ništa to nisam čula, vidjela, ne znam gdje sam bila, vjerovatno nisam u zadnju bila. Nema veze, šta si ti radio za svoj to vrijeme? Bio i tekako privržen tebi. Šta se potrudio da promijeniš od onoga što je meni sve? Ali moje stvari su neispravljive, ja svoj ego ne mogu vidiš, da promijenim. Evo vidiš, da možeš, ja kada mogu. Želiš, kada ti je stalo. Ali možete vas dvoje da prihvatite te neke male... Ja prihvatila! Pa kako nisam? Ja sve prihvatila! Nisi ako mi ih sad stavljaš na teret. Sad, da, zato što si ti meni stavio i ono što sam promijenila na teret. Možeš da ti nemaš prijatelj? Ne, ne može! Vidi, može da to tebe toliko biti. Jebi ga ću. E, to leži problem. Jebi ga ću. Samo imam konkretno nešto da kažem. Stani. Imam toliko vrlina koje su vanserijske, što on kaže, ne možeš ih naći, ali ti provlađuju one nevidljive dvije mane koje su toliko bi trebale budu u manjini, bi trebale da budu na svih tih vrlina. Krucijalne su. Za mene su krucijalne. Znači, to je srž, to je suština. Pa to sam i rekao, ono me ne slušaju ljudi. Meni se kod tebe neće ono što ja najviše volim, a ti to nemaš. Tako kažeš, djevojče? To sam i rekao. Da si to rekao na početku. Vidi, Miđo, ja nešto kako kažem. Kako znači, to je živio problem. Znači, ti smo samo falio. On je bio ubeđena da je ona idealna djevojka. Pa kako da ne budem? Ko ne bi bio? Kako te dvije stvari su krucijalne. E sad je to totalno kontra. Totalno nešto što tebe ja, meni čini... Ja, u glavi nije dobro, ja ne znači, mogu više. Ja te ne, opet reći na funda, te govorim, bravo, strašan si talent, bravo, šur glava, sve ono, malo ništa, pa nije to. Onda ti kažem, nije to jer on osnovno što treba ti nemaš. E, to se da kažeš. Ali sve imam, ali nema. Prvo treba da kažeš te mane i da one budu glavne, a vrlina... Ali znaš zašto sam sebi dao za pravo da o njoj govorim na taj način? Su mi sve vrijeme izjašnjavali kao prije. Evo, on opet o tome. Sve vrijeme. Ja sam sebi davao lufta. Pa čekaj, jesi li ti? Ja sam sebi davao lufta.
da ostajem u tom odnosu gdje ona govori da nije zaljubljena, da smo mi prijatelji. Zbog koga smo se tako izjašnjavali? Je li zbog tebe ili zbog mene? Zbog oboje. Ne, nije. Pa ja, ti si znao da ja hoću dođu. Dobro, evo, zbog mene. Zbog mene. Pa zbog tebe, naravno da je zbog mene. Ti govoriš. Stani, ti kad si tu noć ustao i rekao nikada neću biti sa njom. Ajde, popričamo ti i ja, pa ti i ona. Ti tu noć kad si ustao i rekao nikada neću biti sa njom. Anđela je poslije toga rekla, možda on neće nikada biti sa mnom, ali da, ja bih bila sa njim u vezi. I pored toga što si ti rekao. I pored toga što si ti rekao. Ti kapiraš, koja je razlika? Ne, Anđela, koliko gotovo je bilo surovo, on je sad rekao stvar koja je meni jasna. A šta je rekao? Stvari koje on želi da budeš nekim ti nema, šta je on toliko kućan. Pa je, ali jeste, onda mi to tako kažeš. Ja ga samo a ne krivim, me hvališ mjesecima ja ga krivim, i na kraju dođemo hvalio, do toga da tu ništa hvalio, nema ja, hvalio, jer prevladava jedna stvar koja hvalio, hvalio, ja pre šest mjeseci na pitanje novinara rekao koje stvari mi ali to je bilo prije šest mjeseci. Ti si sada sam Mateja, Mateja, pričamo realno. Vodio si je u kontakt s mjestom hvaljenjem. Ti si divna djevojka, meni sviđa to. Ti si djevojka za ženitbu, ti za vodom. I šta je razlika? Šta je razlika? Šta je razlika ženitbe i šta je razlika djevojka? A šta bi bilo kad bih ti rekao da te stvari, ta izlaganja koje sam imao, su bilo u momentu isti dan, isti sastanak, sam rekao stvar ovako. Ja ne znam šta je u mojoj glavi. Imam neka osjećanja prema devojci od spolja. Što se tiče Anđele, ona je za mene devojka koja je idealna za brak, ono, ali ja imam neke... Šta bi bilo kad bi ti to rekao? Kak ima veze emocije tvoje spolja prema njenim kvalitetima i... Ne može više. Evo, ja ništa ne razumijem. Znači, nisam imao problem. Kad me neko pita šta misliš o Anđeli, ja ti pitam šta fali kod nje, šta je to kućano? Šta ne fali mi? Ništa mi ne fali, ali nemam ništa u suštini. Ja ne znam kako ti više nije jasno. Meni je sve jasno. Pa malo pre sam njoj rekao. Znaš kako, sad kada pričam o tim stvarima, opet ispada da ja opet nju nešto ne podaštavam. Znači, ti gledaš nju službeno kao jedna, samo kao jedna klasika. Djevojka za brak je taka. Moralna, lijepa, zgodna, pametna. Da, ima svoj stav. Ali mene to ne radi. E pa tako više. Generalno to, znači, ti gledaš nju kao generalnu djevojku iz more takvi kao što ona je takva, znači generalna. A nisi gledao nju kao nju pojedinačno, ima ona kao personiti šta je kod nje kvalitetno. Ti zgodio to kao generalno da takva djevojka za ženitbu. Znači, sad ja dođem i kažem, ova jabuka je dobra. Od milion jabuka. To ti kažem, znači kraju, ti s njoj, ona je to shvatila. Kad ti to pričaš. Kako? Da ti lično ako ne nju, bi shvatio? Da ti lično nju veliča, da lično nju daješ tebi. Ko ne bi shvatio? A ne da je to, ti volio to slušati, kao, znaš, to kažeš. Ne, mene nervira sad što ja svaki put, znači ja sam toliko puta nju i u krevetu pitao da li ja tebi dajem lažnu nadu. Evo ono.